Znači, taj predmet Azotare se širio, prelazio na mnoge druge firme, gde smo izvršili jako duboke provere. Nažalost, pitali ste to, u čemu smo uspeli? Pa uspeli smo u tome da uradimo regresirano đubrivo i to smo, da kažemo, uradili, pa, možda bukvalno blizu i samih 100% kriminaliteta koji je postojao vezan za Azotaru. Ali tu smo videli da Azotara nije bila jedina firma koja se bavila prometom regresiranog đubriva. Čak šta više, da nije bila ni najveća. Pa šta sa onim drugim? Da ne proveravamo? Pa ne, zadatak nam je da proverimo, naročito kad imamo sumnju. Da li smo proveravali? Pa naravno da jesmo proveravali. Da li smo završili provere? Pa neke jesmo, ali boga mi neki i nismo. Nekima smo bili jako blizu, neke nažalost tek smo započeli.